plastične snimke povreda i medicinskih tretmana koje pruža hitna pomoć i nije prikladan za lica mlađe od 16 godina i osobe koje su na ovakve prizore osetljive. Dobili smo poziv da je mladiću od 19 godina povišen pritisak i da ima jake bolove u grudima, što nije tipično za osobe ovog uzrasta. Uzročnici bola u grudima mogu da budu raznoliki, od krajnje bezazlenih do onih koji su opasni po život. Dosta tu stvari postoji zbog kojih može imati bol u grudima, a da ne bude srčanog porekla. I na kraju postoji neki procenat gde je baš srčanog porekla, gde ljudi u 19 godina, mladići, imaju i infarkt. Ekipa ne zna u kojoj meri je ugrožen život pacijenta i mora brzo da deluje. Je ovo prvi put da se tako nešto dešava? Boluješ od neke bolesti? Jesi uzimao neke lekove? Stigli smo na lice mesta i zatekli mladića koji je toliko bio prezan da smo mislili da ga je neko polivao sa vodom. On je bio jako uplašen. Koji je intenzitet bola na skali od 1 do 10? Jel možete da mi kažete? 5. 5. Dobro. Jeste nosili nešto teško? Jeste se zamarali? Jel imate iza sebe neprospavanu noć ili neki jači stres? Molim? Nemate. Recite mi, da li se bol pojačava ili smanjuje prilikom disanja? Pa kako dišem? Kao da je teško. Dobro. A recite mi, da li se bol širi negde u vratu, ruku, u leđa? U vrat? Dobro. Jeste pušač? Koliki vam je obično pritisak? Pa normalan pritisak. Dobro. Koliko je to normalan pritisak? Pa 130, 70. Smiraju često. Da. 160 za 105. Možete se raskomotiti da vas poslušam, osnovno nastavim pregled. Povišen pritisak u ovakvim stanjima može da se desi zbog same osobe koja se dosta uplaši kada je zaboli u grudima i zbog uznemirenosti iskoči pritisak. Dobro, dišite. Duboko. Dobro, ajmo da uradimo EKG. Lezi dobro. Jel dišete? Ajmo duboko dišite. Izdahnite. I kažete nikad ranije se ovako nešto ne desilo. Ajde pipnite mi to mesto koje vas boli. Možete sad? Ovo je vozi. Aha. Jel reaguje na moj pritisak? Jel osjećate? Mladić je i dalje uznemiren, drhti i ubrzano diše. Doktorka Milena pokušava da ga umiri. Nemojte da se tresete, znam da vam nije lako, ali opustite se. Samo minut dok uradimo EKG. Recite mi koliko dugo traje taj vaš bol? Pa od 7 sati. Od 7 sati, uopšte ne prestaje? Ne. I vi ste od 7 sati u ovakvom grču? Pa 7 pomalo, pa legnem i tako. Sednete pa legnete. Je li vam hladno pa se tresete ili ste uzbuđeni? Pa ne znam. Iz razgovora sa
pacijentom, saznali smo da on nema taj bol pola sata, sat, nego ima bol od 7 sati. Tako da je sačekao čitavih 5 sati da bi pozvao hitnu pomoć. Ljudi ne trebaju to da olako shvataju. Kada imaju bol u grudima koji se ne menja pri udahu, pokretu ili nekoj drugoj aktivnosti, znači da je bol srčanog porekla i treba odmah da pozovu, jer svaki minut je dragocen. Dobro, kako se od 7 sati pa nadalje menjao taj bol? Pa nije se nešto menja. Znači, počelo je u 7 sati i konstantno boli, uopšte ne prestaje? Ne. Uopšte ne prestaje? Pa prese, on mene ne boli konstantno. Dobro. Onda me žiga tu nešto, tako, tu i tu. I kao da mi smeta da dišem. Čekajte, ajde ovako da se dogovorimo nešto. Znači, kad vas boli, to je bol, ako kažete da vas konstantno boli, znači da boli konstantno. Ako kažete da vas žiga, to znači da vas zaboli, pa da prestane. Da. Znači, zaboli pa prestane. Na šta liči to? Na udarac nožem, znači probod, ili je to pritisak? Pa kao... Tupo ili oštro? Tupo. Tupo. Dobro. Znate kako, na EKG-u nema nikakvih promjena. Povišen vam je malo pritisak. Malo ste i uzbuđeni, dobit ćete terapiju, ovu primarnu. Ali pošto se prvi put dešava i pošto traje od 7 sati, idemo do bolnice da se napravi snimak. Jeste udarali nekada tu? Nikad niste zadobili udarac u predeo grudnog koša? Jeste preležali možda upalu pluća? Jesam. Kada? Imao sam konstantno uput svaki dan. A upalu plućne maravnice? Ne znam. Ne znate, dobro. Mladić je izuzetno bio uzbuđen tokom celog našeg pregleda. Kao da nije hteo da nam kaže, što smo posle tek saznali iz razgovora, da je pre 10 dana imao saobraćajku, ali gde je samo nogu povredio. I opet je negirao da je imao bilo kakve povrede. Sudar. Pa ja pitam lepo, jeste se povredili u predelu grudnog koša i meni kaže to Nisam niste. predalo grudnog koša, tu nogu i ovo sam sve ostalo snimano i nije bilo povreda. Nije bilo povreda. Naravno, ako je imao udes pre 10 dana, to je šok za ceo organizam i postoji velika mogućnost da je zbog toga imao bol u grudima, ne zbog srca, nego zbog samog udarca. Jeste da je povredio samo nogu, ali to je šok za ceo organizam, tako da nikad se ne zna šta je on istego, šta je povredio. Može biti bol od same saobraćajke. Čuvaj. Ajde polako, uđite i sednite na nosila. Ovo su Da, to su nosila. uđe leti tamo skroz gore. Ovo gore. Ne, stavi tamo. Čekaj, znači sigurno ti nije od neke svađe ili nešto? Najbliža interna. Nema ništa da brineš, moguće da ti to samo taj bol koji uzrokuje taj prelom. Kada je neka promena... U redu, možemo u vratu. Moraš da se opustiš tamo i to je to. Ljudi kada se uplaše, bude im još gore. Mladića smo odlučili da prevezemo do gradske bolnice, do interniste, zbog prostog razloga, zato što je imao bol u grudima 5 sati konstantan i zato što je taj bol u grudima bio prvi put u njegovom životu. Da ne bi rizikovali i ne bi razmišljali kasnije za njegovo zdravlje, da mu se ne pogorša. Bolje da isključimo sve, da ostane u bolnici, da mu se urade analize krvi i da budemo i prvo on, pa onda mi sigurni u sve. Samo sedi sad. Pa ne možeš da budem. Sedi. Ne, samo sednite. Ajde, ovo je stolica od 15 godina može sediti. Ima tamo one od 70. Zaposleni u hitnoj pomoći su u konstantnoj trci sa vremenom. U situacijama u kojima sekunde odlučuju o nečijem životu, ne mogu, a da na njega ne gledaju na potpuno specifičan način. Vreme je najveći neprijatelj hitne pomoći. Sa njim se stalno utrkujemo. A normalno vreme, znači mi smo imali hitna pomoć, znači sama riječ hitna
govori nam da je vreme kod nas vrlo bitno. Meni kao radniku hitne pomoći je vreme u principu neprijatelj. Jer mnogo puta kad dobijemo hitan poziv, ja bih voleo da stignemo odmah na lice mesta i da budemo istog sekunda tu, jer je nekom život u opasnosti i ugroženi. Mi smo stalno u trci sa vremenom, da što pre stignemo na poziv, da što pre dođemo do pacijenta, jer nama su ponekad i sekunde bitne. Dobro je. Tamo je obijena kuća, naš je došli uviđaj, međutim ovo vlasnici je pozirno tamo pada u nesreću. Koliko je stara? 86. godište. Godište? Da, 86. To je 24 godine, je li tako? Da, treba. Na ovaj poziv nas je pozvala policija, u pitanju je razbojništvo. Nekoj devojci od 24 godine je poziv, kako su nam rekli. Možda je u pitanju prepad na radnom mestu, ne znam, pljačka, vidjet ćemo, možda provala u kuću. Često se dešava da razbojnici nanesu ozbiljne povrede svojim žrtvama, pa je u ovom trenutku najbitnije što pre stići na mesto sa kog je poziv upućen. Smo došli na određenu adresu, videli smo da nema nikog na tom broju, međutim, posle su nas uputili u potpuno drugu ulicu, na drugu adresu, gde se zapravo nalazila opet ne ta osoba za koju su prijavili, nego vlasnica radnje koja je obijena. Dobro večer. Šta je bilo? Ona je prilično dramatično doživjela to što se desilo u njenoj radnji. Dobro. Ste benzedin dobili? Su vam rekli, nisu? Puši me tu. Šta ćemo da imamo? Ne, okej, osjećam. Žena je u stanju šoka što doktoru Čakiću otežava rad. Dobro, možete malo da pokušate se smiriti samo da mogu da vas poslušam. Pacijentkinja je primila terapiju za smirenje u lokalnoj ambulanti. I za doktora je jako bitna informacija kada je to bilo. Znači, zato vas pitam kad je dobila, jer otprilike za predno pola sata to počinje da deluje. Od davanja. Kad je primila da je to psihički bilo, ok, sve došlo smijalo se ovo, ono je djelom godin se ruke, ne mogu da diše. Da, pa sad se ona vjerojatno prisjeća šta je sve bilo. A nije bilo, pa to uopšte nije ušao. A nije? Drugi devojka je došla iznervirala se, koji to nama već 5 put kako dolazi. I od tad je krenulo, ne mogu da dišem. To nije bilo prvi put da je njihova radnja opljačkana, međutim ovog puta je ona reagovala zaista burno i oni su odveli u ambulantu gdje je ona primila terapiju za smirenje, međutim to još uvijek nije počelo da je deluje kada smo mi došli. Je vidjela ona to što nije vidjela? Čak ona, ja sam nju zvao po 7,5 sata, pošto vodite na nju. Zato sigurno će mi reći da ispod dok, zato sam izvao. Sam znao da bi zvao. Da. Ne boj se. Dobro, lezi. Pusti se. Evo ovako da vam kažem, jedino što treba da dobijete to je nešto za smirenje. Ali ako ste to dobili pre 10 minuta, onda je glupo da vam dajemo sad još preko toga. Biće previše. Pa to sad ovako izgleda dramatično, ali nije ništa strašno. Mislim ovako, s medicinske tačke gledamo. A sad psihički sigurno da nije lako, čim ovako burno reaguje. Njen suprug kaže da je pre nego što su oni otišli u ambulantu da ona primi tu injekciju, ona bila mirna i da je čak kad je primila tu terapiju bila i relativno dobro raspoložena, zbijala i šale. Međutim, očigledno da je to sustiglo kasnije, tako da je dobila tu jednu na izgled dramatičnu reakciju na stanje u kome se nalazi. Zalegno, eto da spavajte i Besenić će taman da je pripomogne. Pa, da se ispruši tamo. Ma da.
Pa nemoj da obraćaš pažnju. Može, dobro. Dobro. Znači, nemoj da obraćaš pažnju, to nije ništa. Ja ne mogu prstima ništa. Dobro, znači, dobro, smirite se, da znate samo da nije ništa opasno. Smiri se. Je li imala ranije ona takve tegobe? Nikad, jel? Ima žena koje kad imaju menstruaciju imaju baš takve, da to pitam, je li imala ranije? Nije. Jako je vjerojatno njen doživljaj dramatičan, zapravo nije ništa posebno ozbiljno što se tiče zdravstvenog stanja kod nje. Lek za smirenje je počeo da deluje i pacijentkinja se napokon smirila. Doktor Čakić i njegova ekipa mogu da se vrate nazad u bazu. Doktor Čakić jutarnju smenu počinje radno. Ovoga puta zaista ne zna šta da očekuje jer raspolaže sa vrlo malo informacija. Zato je neophodno da što pre stignu do pacijenta. Dobili smo poziv za gospođu koja ima 65 godina i nisu rekli neke posebne tegobe, odnosno nisu naveli koje su to posebne tegobe zbog kojih je ona zvala. Rekli su nam samo da je pozivila, a sad vidjet ćemo o čemu ste radili. Ekipu će dočekati zabrinuti muž i pacijentkinja koja leži u krevetu sa simptomima koji će doktora uputiti na ozbiljnost situacije. Gospodine, šta je bilo? Kažite nam, šta ste vi primetili? A ona se počeo da gubi i tako dalje. Šta da vam kažem? Je li imala ovako trzaje ruku, nogu? Nije imala ništa. Je li ovo prvi put ovako? A nije, ja mislim drugi ili treći put. Pacijentkinje kod koje smo došli bila je u stanju posle epileptičnog napada. Ja nisam mogu da budem potpuno siguran da je to u pitanju, ali kasnije sam dobio podatak od supruga da je ona i ranije imala jednom epileptični napad, tako da je to mene utvrdilo u ubeđenju da se radi o epinapadu. Jel boluje ona od nečega, gospodine? Jel boluje od pluća ili nešto? Ne. Ništa nije bolalo. Oga. Dobro. Polako. Dobro. Prvi put, evo, za tolike silne godine, da kažem i decenije koliko radim ovaj posao, prvi put video epileptični napad kao u knjizi. Znači sa krikom i sa kasnije trzajima. Staricu su okrenuli na bok i tako sprečili zapadanje jezika. Pridržavaju je za ramena da bi sprečili povrede glave, koje mogu nastati usled epileptičnih trzaja. Navuciti, ja ću da držim navuciti jedan bensedin. Lorazepam nema, jel? Ako ima lorazepam, bolje. Pogledaj da li ima. Ovo je bio epileptični napad. Evo i sad je dobila ponovo. Tako da... U venu. Nije padala, nije povređivala glavu ovih dana, sad ne. Ne znate za to. Nikada. Ovaj epinapad sam po sebi nije nešto što nju ugrožava, ali moramo da vidimo da li je povredila glavu. Znate, i da ima nekih znakova krvarenja, sad ćemo da vidimo. Moja pretpostavka je 90% da nije ništa opasno, ništa posebno, ali kažem, potrebna su dodatne ispitivanja da bi sa sigurnošću moglo da se kaže da je to posljedica neke njene osnovne bolesti, a ne posljedica nekog iznenadnog krvarenja ili, ne daj Bože, tumora. Sve je moguće, vi nikad ne znate šta se krije iza toga. Ništa, ja mislim da je bolje da mi nju lepo odvezemo u bolnicu do neurologije ovdje, pa da vidimo, da oni pogledaju, da je malo observiraju, jer ja ne mogu na osnovu ovog pregleda sada ne mogu da utvrdim da je ona možda ima neko krvarenje, ali ipak kad bi je neurolog nadgledao, on može to da bolje proceni.
Ovdje. Iza epileptičnog napada u poznom životnom dobu može da se krije veoma ozbiljan neurološki problem. I stoga je dr. Čakić odlučio da baku transportuje do bolnice na dalje ispitivanja. Vi idete sa njom ili ne? Pa tu, do bolnice. Dobro, ajde onda se vi polako spremite. Evo. Na ovu kumpicu. Mi smo rešili da je ipak prevezemo u bolnicu s obzirom da ona nije dolazila k svesti i što uvek postoji mogućnost da se pod formom tog epileptičnog napada krije i nešto što tek treba da bude utvrđeno i može da bude utvrđeno samo u bolnici. Jer pije neke lekove, gospođo? Ne. Za glavu, kafetina, samo ništa. Da, dobro. Ništa, malo će da je gledaju ovde, pa verovatno će da je vrate kući. Ali kažem, za svaki slučaj mora da se vidi da nije slučajno neko krvarenje. 99,9% nije, ali ne možemo da ostavimo. Da to je više malo. Zoran se našao na pravom mestu u pravom trenutku. Brzom intervencijom i prevozom do bolnice osigurali su da pacijentkinja dobije adekvatnu negu, a njeni bližnji budu pošteđeni dodatnih trauma. Kokta, od sada i sa ukusom limete. Pokreni slajder, razigraj život, izaberi uzbudljivu Nokiju X3 za samo 1990 dinara uz prenesi, tarifni paket i mesečnu pretplatu od 1190 dinara. Razgovaraj opušteno sa više minuta i poruka nego ikada ka svim domaćim mrežama koje možeš da preneseš u naredne mesece. Iskoristi sve do kraja, poseti Telenor. Za trenutke koje poklanjamo onima koje najviše volimo i najljepši ukus koji traje. Najljepše želje Mini, najljepše je tek tako. Štark! Došao iz Radoša. Radoš preko sredine terena na Đukića. Spremi se za Južnu Afriku uživo. Pošalji SMS kod ispod zatvarača Jelen piva na 6888 i osvoji put u Južnu Afriku, LCD televizor ili pakovanje od 6 Jelen piva ili pošalji 5 zatvarača Jelen piva i osvoji jedinstveni fudbalizovani stan u naselju Belleville u kome ćeš uživo gledati finale iz Južne Afrike. Južna Afrika uživo. Jelen pivo. Navijači znaju zašto. Želite stalnu svežinu vazduha u vašem toaletu? Sada postoji lakši način da je imate nedeljama. Samo uzmite Bref Trio Active sa tehnologijom 3 komore za higijensku čistoću, pojačavanje svežine i 3. komorom sa stalnim osveživačem vazduha. Vaš toalet ostaje stalno svež, čak i između ispiranja. Bref 3 Active sa novom tehnologijom 3 komore. Čistoća i svežina koja traje nedeljama. Henkel. Izvolite, i da znate, štednjom kod nas stekli ste posebne pogodnosti. Za priču prenesi dalje, najbolja štednja jer puno ti daje, povoljni uslovi da tvoj novac traje. Šum, štednja za pohvalu. Štedite u Pireus banci, jer u raznovrsnoj Pireus ponudi svako pronađe nešto dobro, baš ono što mu odgovara. Nescafe ruši cene. Potražite nove, trajno snižene cene vaših najdražih pakovanja Nescafe Classic. Da li ste znale da 3 od 4 žene pate od gljivične infekcije vagine jedanput u svom životu? Canesten leči unutrašnje kao i spoljašnje simptome.
dostupni i bez recepta. Pitajte svog farmaceuta. Canesten, brži put do intimnog zdravlja. Koji je tvoj svit? Svit sa karamela filom sada sa još lepšim duplim prelivom i kikirikije? Ili novi ukus? Svit sa kremasnim lešnik filom? Ili svit pun mlečnog fila i komadića lešnika? Sada u tako slatkom pakovanju. Svi vole sweet. Štark. Ko poslednji stiže? Svima sprema kafu, znam. Stigla kafica, slim and fit za damu u formi, za damu sa najviše stila i kapućino, za najvrednijeg turbočine, za ženu zmaja 3 u 1, s ukusom vanile i čokolade. A za tebe? Ja ću Grand Instant na moj način. Spremna za sekund. Grand Instant kafa. I miris i ukus. Na moj način. Guitar Art Festival poziva na povratak u Sava centar. Baja con Dios. 3. maja na jedinstvenom koncertu kroz više od 2 decenije muzike za sva čula. Ulaznice na blagajnama Sava centra i Bilet servisa. Baja con Dios. Za odlučnog muškarca nema prepreka. Straight Unlimited. Generacijama osiguravamo vrednosti koje čoveku najviše znače. Život i zdravlje. Merkur 10+. Da vam svaki dan bude siguran. Merkur osiguranje. Naučno dostignuće Vichy, protiv umora, blede kože i gubitka sjaja. Nega za mladalački izgled kože. Aquali Antiox sadrži kompleks antioksidansa koji se bori protiv slobodnih radikala. Rezultat: trenutni sjaj, osvežen ten, neprestana hidratacija, vidljiva svežina i sjaj za mladalačku kožu. Aquali Antiox. Vichy. Zdravlje je lepo. Vaš cilj, najpunije, najglamuroznije trepavice. Ne trebaju nam veštačke trepavice. Novo Falsies maskara od Maybelline New York. Glamur veštačkih trepavica u bočici. Ispričaj mi sve. Naša udubljena četkica i Prokeratin formula za trostruko izraženije trepavice. Od ugla do ugla. Bez praznina iz bilo kog ugla. Glamurozan izgled veštačkih trepavica odmah. Zbog. Novo Falsies maskara za snagom keratina. Budi glamurozna. Svaki dan. Možda je rođena s tim. Kokta. Od sada i sa ukusom limete. Odmah po povratku u bazu, doktorka Nataša i njena ekipa primaju novi poziv. U pitanju je saobraćajna nesreća. Reč je o saobraćajnoj nesreći i iskustvo im govori da je u ovim trenucima svaka sekunda dragocena. Autoput kod Dušanovca, sudar. Dobro. S obzirom kako je vreme i za očekivati je bilo da bude i sudara kao što je već bilo. Dosta je kišovito, nezgodno vreme, gužva. Nadam se da povrede nisu teške, ali to se nikad ne zna. Nekada stavljamo po 2 para rukavica, ako moramo 2 pacijenta da obrađujemo, da ne bismo gubili vreme da jedne skidamo kad ih isprljamo, a druge da navađemo. Ali pošto nas ima sad više u ekipi, onda ćemo ovako da uradimo, znači svako će po jednu rukavicu, ali inače možemo po 2 para kad imamo više povređenih. Sudar se dogodio u blizini hitne pomoći, pa je ekipa za par minuta bila na mestu nesreće. Ajmo vidim tamo rotacijona svetla. Ovdje su vatrogasci, bit će ovdje cirkusa. Druga vrata.
Borba sa vremenom je surova svakodnevica u hitnoj pomoći. U gradu koji nikada ne spava, ponekad je veći problem probiti se do mesta nesreće pre nego zbrinuti samog pacijenta. Pa svrha, uloga i dužnost hitne pomoći je da što pre dođe na lice mesta. Ja ne znam tačno, ali mislim da je podatak da je oko 7 do 8 minuta prosjek za koji stižemo na lice mesta. Što je izvanredno vreme. Odmah da napravim poređenje, ni hitna pomoć Njujorka koja je toliko dobro prikazana u filmovima, serijima i ostane, ne stiže pre nas u realnom vremenu. To mi vrlo dobro znamo jer pratimo te svetske trendove. Ono što zavisi od nas to je da odmah krenemo čim dobijemo poziv, to se podrazumeva, ali onda sad od uslova u saobraćaju zavisi kada ćemo da stignemo. A da se mi nešto razumemo, niti mi vozimo avione, niti je saobraćaj u Beogradu takav da je to pustoš na ulicama. Postoje fizičke prepreke i fizička ograničenja našeg stizanja. Nije ni malo prijatno ako imate poziv koji je označen kao crveni, gde moramo da stignemo vrlo brzo, a da se vi zapravo zaglavite u nekoj saobraćajnoj gužvi ili da je neka poledica, kiša, sneg ili šta već i da ne možete da se pomerate, uključite sirene, ljudi se ili ne pomeraju ili ne mogu da se pomere i vi ste praktično zarobljeni. To nam dosta puta oteža našu intervenciju jer mi bi najviše volili da možemo da se stvorimo tu kod pacijenta bukvalno isti sekund, ali kada vidimo saobraćajne gužve, a s druge strane kada moramo da požurimo da bi nekome što pre ukazali pomoć koja mu je neophodna i bude nam krivo. To su sve neke otežavajuće okolnosti koje nam koji usporavaju vreme rada hitne pomoći, ali tu negde oko 7 do 8 minuta bi bio neki prosek za koji dolazimo. Jutro smo dobili poziv da je pozilo starijoj osobi u jednoj beogradskoj osnovnoj školi. Hitno smo se uputili, pošto je bio poziv crvenog prvog reda, crveni poziv. Uprkos velikoj gužvi u saobraćaju, ekipa je za samo nekoliko minuta bila ispred osnovne škole. Na licu mesta u samoj školi zatekli smo prvo mnogo đaka, iako je subota, i po ulasku u školske hodnike jedan od učitelja je ležao na fotelji, uporno je povraćao i izrazito bled. Zbog velike gužve u školi doktor Ognjen prebacuje pacijenta u vozilo kako bi na miru obavio sve neophodne preglede. Kako je počelo to sve? Hoće mi jako loše, dajte mi jako loše. Se to dešavalo ranije vama? Pa ne. Ajde, izvucite ove ruke. Visok pritisak. Imate visok pritisak? Inicijalno kada se susretnete sa takvim pacijentom, naročito u bučnom okruženju, primarno je da ga izolujete i da stvorite neki ambijent gde možete da obavite normalan pregled. 190, 120. Koliko je mi inače pritisak? Moj? Da. Pa, to se dobro. 150 sa 110, tako. Ste bili nekakvi ceri neki? Jednom kad sam išao. Jeste alergične, rano, lepo. Ajde, ispod jezika. Ruka pored tela, nemojte se pomerati, nemojte pričati. Probajte da smirite disanje maksimalno. Naime, čovjek ima simptome koji mogu odgovarati nekom predinfarktnom ili infarktnom stanju, ali posle određenih dijagnostičkih procedura, prvenstveno EKG-a, zaključili smo da se ne radi o tome. Pacijent se i dalje ne osjeća dobro. Doktor Ognjen donosi odluku da ga prevezu do najbliže bolnice. U ovom slučaju to je urgentni centar.
Ajde, Ceđo je. Dobro, ne verujem da će se povratiti sada. Čovjek i dalje povraća uporno i tokom razgovora nam je rekao da je pored svih porodičnih problema koji ga prate, sinoć popio određenu količinu alkohola, nije bio pijan, ali je verovatno došlo do nadraženja sluzničkog želuca, jer ništa nije jeo toga jutra i da je to uzrok njegovih tegoba. Često se dešava da finalna dijagnoza bude različita od onoga što ekipe zateknu na licu mesta. To se pokazalo i u ovom slučaju. Pacijenta smo zbrinuli za transport i prebacili do urgentnog centra, gde smo ga predali pod dijagnozom da se radi o sumnji na akutni gastrit. Na autoputu Beograd-Niš je došlo do saobraćajne nesreće. Ekipa zatiče stravičan prizor. Sudar je bio krajnje bizaran. Mislim, sudar u kojem je učestvovalo jedno vozilo. Tu je. Pogledaj ovo, molim. To je odbojnik, ovo je ograda u kolima, gledaj. Ne, u životu nisam vidio. Skoro nisam vidio takvu bizarnost na saobraćajnom udesu, da se vozilo prosto zakucalo u odbojnik, probilo stvari taj deo odbojnika i da je odbojnik prošao kroz karoseriju automobila, skroz je prosvirao karoseriju. Jesi ti sa vatrogastima? Ne mogu da priđem. Pa ćemo u kolima da mu otvara. Odbojnik je prošao pored vozača. U ovakvoj situaciji koja se ne viđa svakoga dana, još uvijek je nemoguće utvrditi stepen povreda koji je vozač zadobio. Ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj. Pacijent na sve načine pokušava da se izvuče iz auta. Ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj. Dragan ga smiruje jer ukoliko je došlo do ozbiljnih povreda, svaki nagli pokret može da bude koban. Em su mu noge zaglavljene stubom volana, em mu je vratni deo zaglavljen sa tim šipkama odbojnika. Mislim, neverovatno, čovjek ima neverovatnu sreću da je uopšte živ. Kaži mi, ali imaš šanse tu da otvoriš veru na putu? Čekaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ostavi to, ne diraj više ništa, ništa ne diraj. Dasku polako da guramo. Moći ćemo samo, pokušat ću. Ne mrdaj. Ajde. Ne mrdaj. Jesu. Mi kad dođemo, mi ne znamo koliko je on povređen. I sve to što radimo kao da je povređen, kao da mu je kičma povređena, kao da ima teže oblike povrede kičma. Radimo tako. Žuta kaciga! Slušaj, stani. Da probamo da potvorimo dasku ispod njega odavde. Da ga izvučem. Miloše, lomi vrata ova. Miloše, uvuci ova vrata, slomi. Stani sad, dobro, stani. Čekaj, ne mrdaj. Uhvati ga za pojas. I navlači ga na dasku. Navlači na dasku. Bravo. Još. Opa. Bravo. Znači, uz asistenciju 3 vatrogasca koji su se uvukli u tu olupinu zajedno sa mnom, uspeli da podvučemo spinalnu dasku, što je vrlo bitno. On je vrlo glatko stavljen na tu spinalnu dasku, znači bez preteranih pokreta.
njegovih. Ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj. Još. Hvati Dasku, ajmo Dasku. Ajmo, hvataj ovde kraj. To. Odlično. Zajedničkim naporima vatrogasne ekipe i hitne pomoći pacijent je izvučen iz olupine automobila. Sada doktorka Nataša treba da utvrdi koliko su ozbiljne povrede. Prosječno vreme od 7 minuta koliko je neophodno ekipama da stignu do mesta sa kog je poziv upućen, svrstava ih u sam svetski vrh po efikasnosti. Uprkos tome, građani im često prigovaraju da su spori, što kod njih stvara dodatni pritisak. Vreme jeste bitno za intervencije hitne pomoći. Na našim obrascima lekarskog izveštaja stoji vreme kad je poziv primljen na centrali, vreme kad je poziv predat ekipi, vreme kad je ekipa stigla na mesto događaja, odnosno na mesto intervencije, i vreme kad je ekipa rekla da je slobodna. Znači, od trenutka kada je primljen poziv od strane građana do trenutka kad mi dođemo na tu intervenciju, to jest na datu adresu. To je vreme hitne pomoći. S tim što vrlo često ulazimo u nesporazum sa građanima koji nas napadaju da nam je trebalo 20 minuta, pola sata ili slično. Pričamo o crvenim pozivima. To jest o stepenu hitnosti 1. Za razliku od vremena stranke koja nas poziva, koja računa vreme od trenutka kad se neko srušio do trenutka kad smo mi došli, to je malo šire i više vremena prođe, jer onda imamo onaj prazan hod dok se okrene telefon, u stvari prvo dok ih prođe prvi talas panike, dok se dohvate telefona, dobiju hitnu pomoć, to je call center, poziv se primi, naravno su tada vrlo nervozni, hoće što pre da predaju adresu, ali naš lekar u call centru mora da ih pita šta se dogodilo. Znači, postoji to njihovo vreme pacijenta, ali mi ne možemo da znamo unapred kad se šta desilo, sve do trenutka dok oni ne pozovu call center i dok mi ne saznamo da se nešto negde desilo. Sva ta vremena nama su jako bitna zbog toga što mi snosimo odgovornost za svako kašnjenje, svako odlaganje, praktično odgovorni smo u jednom vremenskom intervalu za život pacijenta. Takođe, navodimo i vreme kad smo pacijenta prevezli u bolnicu ukoliko odlučimo da ga vozimo, tako da mi praktično stalno radimo sa tim vremenskim ograničenjima i dobro smo svesni značaja vremena u našem poslu. Ekipi je predat poziv da se žena žali na bol u grudima. Reč je o hitnom slučaju i moraju što pre da stignu do pacijentkinje. Sada je 13:20 minuta. Upravo smo dobili intervenciju koja je mesto intervencije braće Jerkovića i prilike od stanice na autoputu da tamo nam treba nekih 5-6 minuta kada nije gužva u saobraćaju, ali pošto evo ovde na autokomandi smo i ne vidim da je gužva, treba će nam jedno 10 minuta više. Ekipa ne uspeva da pronađe pravu adresu. Često se događa da se zbog neprecizno obeleženih adresa izgubi dragoceno vreme. Čujemo. Hajde, vratite se do broja 32 i tu skretanje desno čeka vas taj unuk. Znači, vratite se do broja 32 i tu imate skretanje desno, tu vas čeka. Dobro. Hitna pomoć je u principu bitna svaki minut da dođe na mesto intervencije. Evo ovde smo u naselju braća Jerkovića, gde su privatne kuće. Ovde su brojevi izbacani kao da su bacani iz aviona, bukvalno. Znači, nema ni jedan broj da se spoji sa drugim. I totalno, znači, ne ide nikakvim redom. Pa onda kontaktiramo ove naše dispečere i oni sami ne mogu da objasne gde žive. I to nas stvara velike probleme. Dobar dan. Mi smo išli s gornje strane do broja 50, ali ne možemo da vas nađemo. 25 minuta do
Dođemo samo. Kako je, gospođa? Pa ubrzani radi. Aha. Preko 150 živi. Aha. Radi se o pacijentu koji ima bol u grudima sa tahikardijama. To je usko povezano sa vremenskim uslovima koji su ovih dana dosta promenljivi. Znači čas je oblačno, čas je sunčano, hladno, toplo, što dosta utiče na hronične pacijente, što se da primetiti zbog povećanog broja poziva ovog tipa. Milena prepisuje terapiju koja će stabilizovati rad srca i pacijentkinji olakšati transport do urgentnog centra. Čuje se gobos. Evo sad ćemo, čekaj da vidimo koliki je puls, ovako ćemo. Ne, mora još jedna doza da ide. Presolo ćemo. Da, presolo. Samo ćemo gospođu malo ovako. Podignite mi ruku gore, odlično. Ovo je puno. Tako. Neka, to ću ja da regulišem. Dobro, to je zbog kombije. Dobro, kad je bio zadnji napad? Pošto ste vi skloni tome. U januaru. Možete da se setite. 2 puta u januaru. 2 puta u januaru. I oba puta su morali da intervenišu lekari sa terapijom. Nije telo samo da se sredi, samo da prođe. Ne. Dobro. Prvi put je bio oko 150, a drugi put 187. Dobro. Kad smo mi došli, mi smo zatekli jednu tahikardiju, ubrzan srčani rad od 150 u minuti. Mi smo dali jedan presolo, ali to nije moglo da vam dovoljno pomogne. I onda smo uključili jednu infuziju i ubacili drugi presolo i odlučili da je ipak bolje da budete pod kontrolom interniste, da se ne desi da vam usled velike doze lekova naglo padne pritisak. Terapija je počela da deluje i rad srca se stabilizovao. Ipak pacijentkinja će ostati u urgentnom centru, gde će biti pod nadzorom interniste. Na autoputu Beograd-Niš vozač gubi kontrolu nad automobilom. U životu nisam vidio. Tom prilikom udara u odbojnik koji probija automobil i prolazi neposredno pored vozača. Smiri se. Smiri se. Pazi na iglu, molim. Ruku pored sebe. To. Drži. Ne, ništa. Dobre. Ovde, zove. Tu. Što se tiče naše intervencije, tu smo odradili jednu čistu traumu, svlačenje traume iz smrskanog automobila, koja je odrađena po svim protokolima rešavanja traume. A to znači da smo krenuli sa stabilizacijom vratne kičme, jer dok je on bio u tom autu još uvijek delimično zaglavljen. Već tada je stabilizovana vratna kičma šancovom hragnom. Samo smo čekali trenutak da ga vatrogasci u potpunosti oslobode. Ne krećemo nigde. Nigde ne krećemo dok mu ne krene infuzija. Čekaj. Pustimo ruku, pustimo dole. Dole, tako. Da, vidim je. Čekaj se vam malo. Plaster. Lepi. Ima traumatsku tetovažu tu i s ove strane isto. Da, dobro. Ima taj traumatsku tetovažu na grudnom košu i stomaku, što ukazuje na moguće povrede grudnog koša i stomaka. Moguće unutrašnje krvarenja koje mogu da mu ugroze život i tekako. Ne ruke, ništa. Ruke ništa. Nemoj da mi izvlačiš ništa. Daj mi ovu ruku ovde, tako. Samo mirno lezi. Skoro nisi vidio. Popio je dosta, osjeća se. Druga stvar koju smo kod njega uočili, to je taj dah njegov koji ukazuje na to da je čovjek alkoholisan.
što opet objašnjava celu situaciju. Osjećaš ovo? Osjećaš? Ali osjećaš ovo ovde? Dobro, sad ne mrdaj. Jel osjećaš ovo ovde? A ovo, jel osjećaš koju ti nogu diram? Dobro. Moram da ne držim ruke, znaš. Zbog mogućih komplikacija svaka sekunda je dragocena. Međutim, građani često to ne shvataju. Ništa. Dobro. Stavi ruku ispod ovoga, molim te. Dobre. Na to, moram da pređem tamo da držim. Ne pomeri, samo mirno lezi. Nemoj da se pomeraš. Neverovatno. Samo mirno lezi. Idemo sa našim policima. Opa, idemo. Bravo. Odlično. Samo mirno lezi. Mirno lezi. Saobraćajka na autoputu kod Dušanovca. Je zaglavljen. Strah kao pokretač nekog razmišljanja u ovom slučaju i nije toliko loš, jer verovatno smo došli do one situacije da ne možemo da drugačije da im objasnimo da ne trebaju posle čašice da sedaju za volan, koliko god bili sigurni u svoje vozačke i ljudske sposobnosti. To ne ide. Nagledao sam se sa braćajke, lova da se krstim i levom i desno. Ovo kako on ostao živ? Ovo je... Kokta, od sada i sa ukusom limete. Vicki predstavlja pravo remek delo. Veliki, briljantni multitouch ekran. Najbrži 1 GHz procesor. I najnoviji Android operativni sistem učinit će da strasno zavoliš svoj HTC Desire. Poželi remek delo. HTC Desire. VIP. Tvoje reči vrede više. Momci, mislio sam ako mogu da pozajmim ovu našu točilicu. Malo nam se gužva stvaraju. Samo da je vratite kasnije, bit ćemo žedni. Pazite. Ne mogu sad, daj zove kasnije. Uvijek među prijateljima. Trebaju nam vrata. Zamisli šta sve možeš sa 30 GB mesečno, šta god hoćeš, čak i najluđe stvari. Uz MTS internet paket za samo $1 budi uvek online, skidaj nove ili stare filmove, čitaj, slušaj muziku, istražuj, stavi svet u džep, prošetaj internet. MTS. Imate prijatelje. Obračun kod oligogala. Na jednoj strani 3 uljeza, stres, anemija i gojaznost. Na drugoj 3 hrabra oligogala. Selen oslobađa negativnih dejstava stresa, gvožđe otklanja anemiju, a hrom utiče na regulisanje nivoa šećera u krvi i smanjenje masnih naslaga. Oligogali, selen, gvožđe i hrom, čuvari reda u vašem organizmu. Not like yesterday. I can see things have changed, but I know anything can happen. It's a world open wide and it's all in this moment now. Everything's in motion, we're all part of a connection, and magic is all. Kokta, od sada i sa ukusom limete.
Zamisli šta sve možeš sa 30 GB mesečno. Šta god hoćeš. Čak i najluđe stvari. Uz MTS internet paket za samo 1 dinar budi uvek online. Skidaj nove ili stare filmove. Čitaj, slušaj muziku, istražuj. Stavi svet u džep. Prošite internet. MTS. Imate prijatelje. Kada ideš u provod, uobičajeno ti je da nosiš tampon. Ali u svakodnevnom životu, zašto ne bi bila slobodna da budeš spontana? Osloni se na OB, koji je dizajnirala žena ginekolog, tako da je bezbedan za svaki dan tvog ciklusa. Osjećaj se slobodno, osjećaj se bezbedno svakog dana ciklusa uz OB Pro Comfort. Sada kada su ti oči crvene, Vizin otklanja crvenilo i vraća belinu očima. Nema više crvenih očiju. Vizin, dostupan u svim apotekama. 600 miliona muškaraca prije se Gillette proizvodima, tako da smo naučili kako da bolje zaštitimo vaše lice. Probajte novi gel za brijanje Gillette Series. On štiti vaše lice, a sečivo klizi do 30% bolje uz neverovatnu zaštitu od iritacije. Novi gel za brijanje Gillette Series. Inspirisan od strane 600 miliona muškaraca. Za jedno lice, dvoje. Gillette, najbolje za muškarca. Hidratacija. Znala sam da je to osnova lepe kože. Ali znate li šta je sjajno? Hidratacija kože glave je osnova lepe kose. Novi Head & Shoulders Moisturizing Scalp Care i sa bademovim uljem čini vašu kosu prelepom i bez perutih do 100%. Hidrirana koža glave je osnova prelepe kose. Novi Head & Shoulders Moisturizing Scalp Care šampon. Otkrivamo tajnu nove Baby Baby pelene. To je nova Baby Baby pelena koja diše. A ovo su posebni super upijajući elementi. Nastavimo sad malo pipi na pelenu. Super upijajući elementi upijaju tačno za najsitnije kapi. Ispod je sve suvo, a bebina guza je dalje čista. Super upijajući, super! Sve je bolje kada se dobro kombinuje, baš kao i Nesti. Iznenađujuća kombinacija sočnog voća i blagodeti čaja. Nesti. Uživajte u kombinaciji. Svako ima nos za Operil. Operil, kapi za nos sa efektom koji traje i do 12 sati. Imaš problema sa prolećnom alergijom? Uzmi Operil. Kokta. Od sada i sa ukusom limete. Pacijentkinja iz tog sudara bila je trudna. Ja sam pustio 6 puta, ja sam pustio 2. Sada leđe. Bravo, brate. Odmaknite.